Sledi nam period jakog sunca kada bi trebalo da povedemo računa i zaštitimo kožu. Iako se o štetnosti sunčevih zraka često govori, ima mnogo zabluda i neproverenih informacija. Nažalost, raste broj onih koji imaju ozbiljne probleme kao što je melanom, rak kože. Zbog svega toga, treću godinu za redom sprovodi se akcija besplatnih pregleda za sve, koju je pokrenuo Eucerin Srbije uz podršku Ministarstva zdravlja. Danas su sa nama u gostima lekari koji su deo te akcije, dakle pregled za sve, vrhunski stručnjaci, dermatovenerolozi, dobro nam došli. Hvala. Dr. Željko Mijušković, profesor doktor Vojno-medicinske akademije. Hvala. Doktorka Danica Tiodorović iz Kliničkog centra Niš, dobro nam došla. Doktorka, sve ćemo objasniti, je li, razrešiti ove dileme. A sa nama je i dama koja vrlo vodi računa o svojoj koži i ne sunča se mnogo. Lena Bogdanović, glumica. Lena, dobro nam došla. Govori se o različitim tipovima kože. Kažu da ljudi koji imaju svetlu kožu, svetle oči i svetlu kosu, da su oni više ugroženi i da imaju veći rizik da dobiju melanom i rak kože od onih koji imaju tamnu kožu i lakše crne imaju tamnu kosu. Pa koliko to ima smisla? Pa obično su osobe koje imaju svetlu boju kože, svetlu boju očiju i svetlu dlaku više ugroženi nego osobe koje su tamnije boje kože. Dakle, jeste to istina? Jeste, to je istina. Naravno, melanom može dobiti bilo koja osoba i koja je tamne puti i fototipa kože i 5 i 6. I melanom se može javiti i na delu kože koje nikada nije osunčano. Naravno, i to može da bude. Naravno, češće na delovima kože koje su izložene suncu, ali, kažem, poseban rizik imaju osobe koje brzo izgore, a ne mogu da pocrne. Doktorka, sad smo pomenuli, može da se dobije melanom na delu tela koji se uopšte ne sunča. Pa šta sad u stvari izaziva melanom? Kako da se zaštitimo? Pa kad pričamo o tome, svakako postoji genetika kao osnov. Znači, postoje nasledni, da kažem, melanomi, UV zračenje, solarium i svi oni mogu uticati na pojavu melanoma, kao što je rekao kolega. Povećeno izlaganje suncu, odnosno sunčenje, nosi sa sobom povećan broj mladeža, pogotovo u detinjstvu, a povećan broj mladeža nosi sa sobom veći rizik razvoja melanoma. Melanom ne nastaje samo na mladežu. Znači, obično se misli da ima neko mladeže i onda nastaje melanom. Naravno, može nastati na mladežu, međutim, daleko je ređe da nastaje na mladežu. On može nastati na koži na kojoj nikada nije bilo bilo kakve druge promene. Međutim, tu se napravi greška da kad počne da raste melanom, se pomisli da je to mladež i da se zato zanemari. Znači, novi mladež, ja? Tako je. Znači, treba samo obratiti pažnju jedan od kriterijuma kada se treba javiti je neka novonastala promena na koži. Koja nije bila, pogotovo, naravno, to je isto bitno da li se radi kod deteta ili kod odrasle osobe. Ali kod odrasle osobe koja je, recimo, preko 40 ili 50 godina, ako je novonastala promena na koži, pogotovo ako je brzo raste, ima više boja itd., sigurno je znak da je potreban pregled. Lena, vi se ne sunčate, izbegavate sunce, ali zašto? Iz tri razloga, iz zdravstvenih razloga, iz estetskih, iz profesionalnih. Dakle, u tom smislu koristim kreme sa visokim zaštitnim faktorom i gledam da budem veći deo dana, s obzirom da ja volim da letujem u zemljama gde je takođe jako sunce i to tokom celog dana. Ali uglavnom provedem veći deo dana pod suncobranom ili u hladu i takođe dobijem jednu lepu preplanulost, ali onako prirodnu, koliko vas sunce dotakne, koliko je zdravo. Ne govorite, nisam taj tip. Nisam tip, ja bih u suštini mogla jako mnogo da pocrnim ako bih se izlagala, ležala i pržila, kako se to popularno kaže. Mogla bih baš puno da potamnim, ali sad to izbegavam. Koža koja se izlaže pretrano suncu, suši i brže stari. Tako da i to treba uzeti. Kad pogledate hollywoodske glumice, uglavnom sve su očuvanog tena od sunca. Dakle, ako ih vidite da su preplanule na nekom crvenom tepihu, to su obično kreme za potamnjivanje. Da li solarium jednako šteti koži kao i sunce? Znamo da sunce ima svoje UV zrake koje su vrlo štetni po zdravlje kože, ali da li to isto radi i solarium? U solariumu se emituje jedna od vrsta UV zračenja. Vi je dobijate u kratkom vremenskom periodu veću količinu i zbog toga je opasno. Tako da je jasno pokazano da pogotovo za žene od 18. do 29. godine života solarium je odgovoran za 76% melanoma kod osoba. To je stravičan podatak koji je pokazan u brojnim studijama i to čak više kod osoba ženskog pola koje je lakše potamne nego kod onih koji su svetle boje.
Baš suprotno od onoga što se očekuje. Tako da, naše udruženje je podnalo zahtev Skupštini Republike Srbije da se donese zabrana za mlađe od 18 godina da ne mogu da idu u solarijum. Znači da postoji sankcija za one koji bi pustili maloletnika u solarijum. Znači, Sunča, apsolutno. Sjajna inicijativa. Postoji li uopšte bezbedan deo dana kada vi kažete ja mogu izaći na sunce i neće mi biti ništa? Zavisi kada. Znači, zavisi kada i zavisi gde. Kod nas, znači da govorimo recimo u Srbiji, recimo u Grčkoj gde većina građana Srbije letuje, sigurno da moramo voditi računa pre svega u periodu od juna do oktobra. Da obratimo pažnju na period od 10 do 17 časova da ako ne moramo da ne boravimo u spodnjoj sredini. Ako moramo da boravimo zbog prirode posla ili želimo da se bavimo sportom, rekreacijom i tako dalje, moramo mnogo da vodimo računa. Pre svega na faktore zaštite da bi bili kapa, odnosno šešir, naočare za sunce sa UV filterima, odeća, pa tek potom kreme i ove losioni sa visokim zaštitnim faktorom na one delove tela koji nisu izloženi direktno UV zračenju. A kako se bira krema za sunčenje? Znate, pojavile su se neke priče da su 50 plus faktori, dakle oni sa najvišim stepenom zaštite, kancerogeni, da nisu baš ni dobri za kožu, pa koliko sve to ima smisla? Ne postoji ni jedan dokaz medicinski da kreme za zaštitu od sunca i losioni, znači proverenih firmi koji se mogu naći na tržištu da mogu da izazovu karcinom kože ili neki drugi karcinom. Znači, mi obično savjetujemo dermatolozi da za populaciju koja živi u Srbiji faktor preko 30, 50 je naravno poželjan, ali faktor preko 30 dovoljno često i na način na koji se aplikuje je sigurna zaštita, znači ako znamo da može da koristi i treba da koristi ove druge faktore, naočare, šešir i tako dalje. Mnoga svetska, a i naše istraživanja su pokazala da je generalno populacija u problemu sa količinom vitamina D koje ima u organizmu. Kako sada mi da se sunčamo dobro i pravilno, a da imamo dovoljne količine vitamina D? Na ovoj geografskoj širini na kojoj mi živimo, a to je Srbija, nema potrebe da neko ide sa namerom, idem da se sunčam da bih dobio vitamin D. Dovoljno je 10 do 15 minuta dnevno u periodu od juna do oktobra. To je vreme kada idemo od kola, znači od našeg prevoza do fakulteta, do škole, do posla. Lice i ruke, što su otkrivene za sasvim dovoljno za sintezu vitamina D. Lena, kako vi pregledate svoju kožu? U smislu, kako se brinete da li je sve u redu? Pa odem na pregled prošle godine je bilo organizovano kod nas na Trgu Republike u Beogradu je bilo besplatan pregled u toku jednog dana za građane. Pa sam otišla tamo, da. Tako da sam stekla naviku da onda jednom godišnje odem na pregled celog tela, odnosno mladeža. To bio prvi put da ste otišli da pregledate kožu na taj način? Da, tada jeste. Ništa ne boli. Možda imate priliku da porazgovarate sa doktorima, tako da svakako bih preporučila. I da budete mirni da ste zdravi. I da budete mirni, da. U sve ove savete kojih se pridržavam, ipak je važno otići na pregled. Koliko mi često treba da odlazimo kod dermatologa da budemo sigurni da nam je koža zdrava? Danas smo u stanju da uočimo melanome kada oni gotovo nisu vidljivi golim okom, što nam omogućava svakako dermoskopija. Godišnji pregled se savjetuje svim građanima. Naravno, češći pregledi su kod pacijenata koji pripadaju, da kažem, rizičnim grupama ili pacijenti koji su prethodno operisali već neke od karcinoma kože i oni se regularno prate od strane dermatologa. Postoji još jedna vrlo interesantna stvar koja je poslednjih godina aktuelna, a to su mobilne aplikacije koje pomažu da vi detektujete da li imate problem na koži, odnosno da li imate melanom. To je apsolutno neozbiljno i netačno, zato što nijedan softver ne može postaviti dijagnozu melanomu na ranijem stadijumu, već mora to jedno iskustvo dermatologa, pristup nije samo jednoj promjeni, mora se sagledati sve promjene da bi se uočila jedna, pa godine pacijenta, pa čak i lokalizacije same promjene je jako bitna. Mnogi ne znaju šta je dermoskopija i ne znaju kako ona izgleda i voljela bih da pitam publiku da li je neko od vas nekada bio na dermoskopskom pregledu kod dermatologa. Dobro, pa možemo da kažemo da je pozitivna situacija, ima
dobar broj onih koji su se i pregledali. Da, više da. Pozitivna situacija. Doktorka, volela bih da pokažemo za one koji ne znaju kako izgleda dermoskopija. Naravno, to podrazumeva da kad dođete kod lekara morate da se skinete, jel tako? Tako. Da lekar pregleda celu kožu. Ali mi ćemo ovde pokazati u stvari koliko je to bezbolno, brzo i jednostavno i ne treba toga da se plašimo, pa ću zamoliti i vas iz publike ko želi da pregleda neki svoj mladež da nam se pridruži. Aparat se prislanja znači, na sam mladež i onda se gledaju strukture, kao što je ovde u pitanju jedan mladež koji je totalno bezopasan i koja pacijentki nima duži niz godina, tako od skoro od rođenja, pretpostavljam. Da, od rođenja. Da. Samo što je bio manji i s godinama je raso. E sad, ovo je odličan primer uopšte za gledalce, zato što ovaj mladež je bezopasan, ali u njegovom prirodnom razvoju jeste da on raste. Generalno pričamo o mladežima u ravni kože jesu opasniji. Ispupčeni mladeži, odnosno ispupčene promene mogu biti jako opasne kada govorimo o posebnoj formi melanoma koja se naziva nodularnim melanom. Njihova glavna karakteristika jeste da oni brzo nastaju i brzo rastu. Znači, promena koja se javlja naglo na koži, bilo da je u boji kože, znači bezbojna, ružičasta ili tamno pigmentovana, tamno braunkaste boje, koja jako brzo raste i za nivoa kože zahteva da se osoba odmah javi dermatologu. Nekada ovi mladeži na licu, bilo da su kod muškarca ili žene, imaju dlačice, dakle iz njih rastu dlačice. Tako je. Koliko je to opasno? U smislu, neki kažu da je bezopasniji mladež koji ima dlačice od onog koji nema. Ne možemo generalizovati da mladež koji ima dlake je 100% bezopasan i da iz tog mladeža ne može sutra nastati melanom. Smeju li te dlake da se čupkaju? U smislu, da li će to povrediti mladež pa će to napraviti neki veći problem kasnije? Ja generalno savjetujem pacijentima znači, da setkaju dlake, a ne da čupaju dlake zbog jedne iritacije ove samog mladeža. Izvinite, koliko često pregledate mladež? Jednom godišnje. Bio mi se upalio taj svetliji, pa sam mislila da nije neka bubuljičica ili nešto, pa me to više onako uplošilo. Onda sam otišla kod dermatologa, proverila i rekao je da je to jedna upala koja će proći, da sam slučajno zakačila jer je na nezgodnom mestu. Tako da... To je ovaj mladež, tako na... Jeste, to je ovaj. To je opet još jedna forma takozvanog dermalnog neusta poput ovog i on takođe imate folikule dlake koji mogu da se upale. I onda je potrebna ili lokalna antibiotska terapija, znači dlačica napravi problem. Upravo dlačica, kao bilo gde može se napraviti upala, tako pa može tako i na to mladež. Hvala vam, bezbedni ste, čuli ste sve u redu. Da vidimo ko je još raspoložen da proveri svoju situaciju. Doktore, govorilo se i o povredama mladeža. Znate, to jako straši ljude. U smislu, ako se mladež povredi, da će tu sad biti nekih problema, da tu može da se sad razvije neko maligno oboljenje, da je to opasno. Pa koliko je opasno povrediti mladež? Ne postoje dokazi da povreda mladeža dovodi do nastanka tumora kože, odnosno karcinoma kože. Povredu mladeža možemo dobiti ili, ne znam, brijanjem, bavljenjem sportom i tako dalje. Sama povreda nije apsolutno nikakav dokaz rizika da će se razviti maligno oboljenje. Druga stvar je kada je već bolest uznapredovala, kada postojeća promjena na koži spontano krvari ili uz minimalnu traumu, recimo nasiljanje na stolicu, to je već druga priča. Ali povreda mladeža za koju smo znali, recimo, brijanjem žiletom, brijačem, bavljenjem sportom, pa recimo bio udarac i povreda, pa je prokrvarila taj deo kože, to je potpuno bezopasno i ne postoji rizik za pacijenta. Odlično. Dakle, povrede su bezazlene što se tiče mladeža. A gospodine, koji vi mladež imate onako da vam je sumnjiv, pa biste voljeli da ga pregledate? Ja imam ovdje iza vrata malo veći i on čas poraste, pa se sam o sebe smanja. Toga imam možda zadnjih jednu godinu dana. Možemo da vidimo. Hajde da pogledate, doktorka. Zajedno 4-5 meseci on poraste. Pa onda stagnacija, onda me svrbi i onda bude crveni krug oko njega i onda počinje da se smanjuje. Doktorka, šta ovo govori? Ovo što gospodin kaže da se upali pa svrbi? Zato što na mjestu faktički može sam i pacijent se tu iznoji, iritacija može da bude, ali totalno se radi o bezazlenom mladežu. Koliko često pregledate mladež?
Nikad, ovo mi je prvi put, premijera. I nije strašno. Nije strašno. To je poenta, mislim, poruka da pregled mladeža ne boli, da nije strašan i ne oduzima mnogo vremena. Koji su simptomi koji nas hitno vode kod lekara? Kako to mladež izgleda i kako se ponaša, pa da znamo da se nešto ozbiljno dešava? Na primjer, ako govorimo o osobi svetle puti, obično oni nemaju tamne mladeže, imaju svetlije. Kod takve osobe, ukoliko se javi, ima koliko mali mladež, a jako taman, zahteva da se odmah javi lekaru. Promena, kao što sam spomenula, koja naglo raste, nekad možete imati promene koje za mjesec dana zaista brzo rastu, opet zahteva javljanje lekaru. Da ne spominjemo, ja mislim da već svi znamo A, B, C, D, pravilo, ne znam, asimetrije, različite boje. Nekad govorimo o različite boje, različite i nijansi boja. Znači, ne mislimo na crno i brown, nego tamnija i svetlija brown boja opet dolaze u obzir. S druge strane, melanomi ne moraju biti tamni, mogu biti i rozikasti. To su takozvani amelanotični melanomi i vrlo često se teško dijagnostikuju, ali opet zahtevaju da se osoba javi. Znači, kod osoba u četvrtoj, petoj, šestoj deceniji, ukoliko se nova promjena javi na ličina običnu keratozu, opet zahteva da se javi lekar. Zato što sam vas opitala, jer se moglo pročitati da mladež koji svrbi, da mladež koji krvari ili da izlazi neka sukrvica, odnosno neka limfa iz čista mira, da je to opasna situacija. Jeste, ukoliko se radi, znači nismo sami povredili mladež. Znači samo od sebe počne da krvari, je li tako? Da, onda se moramo javiti. A onaj koji svrbi? Postoje takozvani ekcematoidni nevusi, to su nevusi, odnosno mladeži, gde imamo taj crveni halo, odnosno crvenu plažu u oko, gde koristimo lokalne kortikosteroide i ta inflamacija ili taj svrb nestane za 7 do 10 dana. Postoje i oni crvene tačkice koje nam izlaze po telu, kako smo stari. Angiomi. Da, da. Mi mislimo da su to mladeži. Ne, to su bezazlani, krvni sudovi, angiomi. Znači oni su bezazlani, tačno. Je li idemo na dermoskopski pregled? Apsolutno, ne boli mi. Hvala vam najlepše. Sa nama je i dama čija će nam priča dokazati da kada se javite na vreme lekaru, vrlo ima smisla i to pomaže. Biljana, dobro nam došli. Biljana, vi ste izborili sa jednim manje opasnim tipom raka kože, ovaj koji se zove bazocelularni, je li tako? Nije ovaj melanom. Ali kako ste shvatili da se nešto loše dešava i zašto ste se uopšte javili lekaru? To je u početku bio mladež, ali u ravni kože mladež. Nalazio se na dekolteu, negde na regiji gde se dešavalo najčešće da izgorim, recimo. To je u blizini kupaće kostima gde obično zaboravimo da se namažemo. Zapravo dešavalo se da se mladež zacrveni, da počne da svrbi. Ukoliko se počeši ili slučajno zakači, onda krene da prokrvari ili se stvara ranica koja teško ili uopšte ne zarasta. To mi je bio znak da bi trebala da potražim savet lekara. Iskoristila sam jedan od javnih pregleda koji bi organizovan u apoteci. I mišljenje doktorke je bilo da je potrebno skinuti, čak i da se radi o bazocelularnom karcinomu. To je bila njena prva pretpostavka, ali kasnije se ispostavilo da to zaista i jeste tako. I kako je izgledalo lečenje kad ste došli, kad su konstatovali da je to, da kažem, manje strašna verzija raka kože? Šta su rekli, šta morate da uradite? Prosto da sve ostale gledalce ne uplašim, vrlo se radi o jednostavnom zahvatu, bar za pacijenta. Radi se o lokalnoj anesteziji, ceo postupak traje ne više od pola sata. Potpuno je bezbolno. Izađete s jednim šavom od par centimetara dužine. I to je rana koja zaraste za 2 do 3 nedelje. Znači, sam postupak je dosta jednostavan. Kasnije se nastavljaju redovne kontrole u prvi godinu dana na 3 meseca, kasnije na 6 meseci. To je nešto čega ću se nadalje pridržavati. I sada je dobro, je li tako? Sada je u redu sve, tako. Odlično. Hvala vam na ovoj ohrabrujućoj priči. Dakle, javili ste se u vreme i sad je sve u redu. Nadam se da će tako biti u većini slučajeva. Da, pa u stvari bazocelularni predstavlja 75% svih malignih tumora kože. On pripada grupi malignih tumora kože, međutim, izuzetno retko daje metastaze. I kod velike većine slučajeva... To znači da se vrlo retko desi da neko završi, kako da kažem, smrtno kao što je slučaj sa melanomom? Tako je. Znači, vrlo retko, u stvarno retkim slučajima, otprilike je 1 na 1.000.000. I mlada osoba može da ima bazocelularni samo zato što je imala više izlaganja UV zračenju nego što je bilo potrebno. Vlada jedna zabluda da ukoliko uklonite mladež, da će
te tim uklanjanjem u stvari napraviti problem da će se desiti neke loše stvari, je li tako, organizmu? Da, to je nešto što važi ne samo u Srbiji, nego u ovoj cijeloj regiji. Aha. Važi da ako se mladež dira, kažu, da on može da se promeni. To se ne dira. Da, to se ne dira. Naravno, to je potpuno pogrešno. Ako neko želi iz estetskih razloga, zato što mu remeti izgled ili jednostavno mu smeta, ne postoji razlog da on pita doktora da li smem da ga skinem. Apsolutno sme. Samo znači, postoji način kako se samo na pravi način. Na pravi način. A ja sada predlažem da pogledamo kako se bezbedno i pravilno uklanjaju mladeži. Šta kaže hirurg? Najbezbednije uklanjanje mladeža jeste hiruško. Postoje i tu više tehnika ili metoda hiruški. To podrazumeva kompletno uklanjanje do uzdravo. Kad kažemo do uzdravo, mislimo da nož mora da im ide kroz zdravo tkivo. Hemijsko uklanjanje najčešće se ne preporučuje. Radiotalasi apsolutno imaju neku svoju primjenu i kad je u pitanju uklanjanje mladeža, naročito benigni. Nažalost, pojedine čak i moje kolege tvrde da je to i bezbolno i bez ožiljka, što apsolutno nije tačno. Mi kod radiotalasne hirurgije nikad ne možemo biti do kraja sigurni da li smo u kompletu uklonili mladež. Ne vidimo golim okom da li smo stigli u zdravo, naročito po dubini. I zato je jako, jako bitno da čovjek koji se time bavi ima adekvatnu edukaciju i da obavezno sve preparate pošalje na patohistološku analizu kada ćemo dobiti potvrdu. Iz praktično, ajde slobodno možem reći, iz svih bradavica, pa i iz većine tipova keratoze, jer i keratoze imate najmanje 5-6 tipova, u jednom momentu mogu da prerastu u neki maligni tumor kože, najčešće tipa planocelularnog karcinoma, da budu preteča takvih karcinoma. Prema tome i tu moramo biti jako, jako obazrivi, dobro znati i prepoznati šta je keratoza, šta je obična bradavica, šta možda već početak planocelularnog karcinoma. I upravo zato i postoji indikacija, znači da uvek pošaljemo sve te promjene koje sa tela skinemo na patohistološku verifikaciju. Nakoliko god da smo pitanje odgovorili, opet ima još poneko da se postavi, pa sada ćemo publiku pitati da li ima nešto što vas zanima, a da doktori nisu odgovorili. Mene zanima koliko su opasni mladeži u kosmatom delu glave, ako se na njih utiče farbom, konkretno hidrogenom ili ostalim raznim hemijskim sredstvima. Generalno nema dokaza da farbanje utiče loše na same mladeže, pa tako i znači, bezbedno je farbanje u tom smislu. S druge strane, moramo voditi računa i pregledati te mladeže, kao i sve mladeže na telu, što je prilično otežano. Znači, moramo voditi računa i o toj regiji, da kažem, na našem telu. Jasno, hvala. Ali farbanje je bezbedno, ali tako? Hvala mnogo što ste nam bili, što ste nam sve objasnili. I što sada više nismo u zabludama, Lena, hvala što ste bili iskreni i sve nam ovo ispričali. Besplatni pregledi, dermoskopski besplatni pregledi u Beogradu su završeni. Oni koji slede su u Novom Sadu i Nišu. U Novom Sadu ćete moći da se pregledate 23. a 29. maja u Nišu. Dakle, spremite se, Novosađani i Nišlije.